Dobro veče. Dobro veče. Daro, nikad ne prestaš da iznenađuješ svoj fajl. Uvek je dobro. Pa onako sam se kako neskontano. Malo mi večera šminka. Bojan Vukadinov, Batmanova devojka. Mene zanima zašto su koleginice ljubomorne? Koleginice? Pa ja ne znam ko je ljubomoran. Ja se ono ne pratim i to dolazi do mene. Ja znam ko me voli. Ja samo pružam ljude, puštam ljude oko mene koji me ne vole. A ko me ne voli, to me ne zanima. A koga se voli, a ko voli Dara? Šta kažete? Ko me Dara voli, a ko voli Dara? Pa zna se koga ja volim. Generalno, ono, celu estradu volim. Naš posao nije lak, težak je, tako da ja podržam sve kolege. Normalno, svi znaju da ima neki kolega s kojima nisam okej, zato što oni sa mnom nisu dobre, ja sam sa svim okej. A kako je tvoje mišljenje sada o Eri Ondejiću? Jer se je pisalo... Ja ne znam, nisam ja to ni pratila, ali sam čula kao negde da me nahvali, nešto. Čoveka znam pre 100 godina, on iz čista mira je jedan period mene pljuvao svuda po novinama, ne znam zbog čega. Ja sam samo jednom nam rekla da mi je antipatičan i mi je odrekla zašto me pljuvao. Mislim, ono tipa, može tate da mi bude. E, zato sam... Ali mislim, da, ali u Cipuni meni je bio onako energičan čovek, simpatičan, ne znam šta mu to, šta mu to trebalo. Ali eto, opraštam mu, ako je... Da, opraštam. Dara, koga smatraš svojom konkurencijom? Opraštam, kako super, ja sve starije kolege. Koga smatraš svojom konkurencijom? Pa zato kako kaže lepa Vrera, svaka ptica peva svojim glasom. Tako da, tako ja isto mislim da kao i svetu postoji Madonna, Britney Spears, Beyoncé, ne znam sad da ne nabajam pevačice. Tako isto da mislim da u Srbiji ima jako dobri kvalitetnih pevačica koji imaju, sve imaju neki poseban fazon. Ceca, Dragana, Brena, Prijović, kada ne nabrajam. Eto, tako da ja mislim, što kaže Preda, svaka ptica peva svoj glasom, ja sam posebna i mislim da ne ličim inakoga i mislim da sam to dokazala kroz godine svoje karijere. Ma svaka čast, mislim, respekt, baš sam presrećena, presrećena. Zato što poznato je da ja podržavam pevačice koje znaju da pevaju. Znači, meni je i ranije, kad ja vidim da, ne znam, Šaban Šaulić, Pumjarijenu, pa ne znam koje sve, da sad ne nabrajem, kad su to, ono, bukvalno vrhunski pevači, glasovno, jeli, ja to stvarno podržavam i baš mi drago. A pogotovo mi drago što mi Zagrebu. Da, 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 čekamo tvoj novi album. Evo, ako, novi album se sprema, Drki Kostić radi pesme, iznenadit ćete se, to će biti pomalo i stara Dara, polje jagode, zidove i tako dalje, mislim da to publika očekuje od mene i neću uopšte da se pojavljam dok ne snimim 10 ili 8 novih spotova vrhunskih, tako da bit će to ozbiljne prave pesme, balade, nešto po čemu sam ja poznata, tako da mislim da je vreme za jedan takav vrhunski album. Na moju, koju moju? Joj, veruj mi, toliko ima dobrih pesma moji, stvarno, što me podsjete na neke lepe trenutke. Mislim, draga mi je Košava sa Dunava, s njom sam počela. Mislim, Polje jagoda, svi su tu. Volim se što volim, Opasan, ali evo, koju pesmu bi izdvojila, jer koja pesma, ova pesma koju ću sad da kažem, to je pesma koju vole bukvalno ljudi od 7 do 77. To su pesma Ovi zidovi od Marina Cvetković. To je pesma za sva vremena. Mene zanima, kako si prebrodila teške momente, dosta si pisala o tome kada tvoji nisu imali toliko, kada tvoja majka nije imala, kako si ti to prebrodila i evo postala? Pa zato sam toliko jaka i borac i ne može mi niko ništa što sam odrasla u jednoj radničkoj porodici, što mi niko nije gurao, niko mi nije pomagao, sve sam se sama borila, tako da ja sam jako ponosna kako su mene roditelji vaspitali. Ono, ponosna sam i svojom karijerom i svojim sinom i baš onako, kad bi ponovo živjela, živjela bi ponovo Dara Gomara život. Jeste da je bio malo teži put, nije bilo lako, mnogo su me htjeli da mi slome, ruše, što u privatnom, što u poslovnom životu, ali nisu mogli, nažalost. I evo sad, koliko je teško biti mama dečaka koji je u pubertetu? Jako lako, ja sam s tim kao drugarica. Mi uživamo, pričamo sve otvoreno. Tu je tata koji je malo kao, ako treba,
da bude autoritet, a mama je drugarica. Ali ako osta kao ja, sa mnom možeš samo na lep način i sve ću da uradim. A ako je neko pomislio da može sa mnom nešto na grubo, taj biće mu još gore, još grublje. Tako da ako osta kao ja i lako si i svojno divno dete i pametan i dobro uči, za razliku od mame, ali dobro, mama je morala rano da ide da nastupa. Znaš, ono, drugačiji ima put nego ja. Teži. Ja sam imala teži put. Ja se kostom uživam, ali to uopšte nije odmor. To je, znači, to je ludilo. Znači, zamislite sada, imate sina koji je daravo mara puta dva. Znači, ja kao idem na odmor posle svih nastupa. To je non-stop bazen, to je non-stop skuter, to je non-stop kontakt. To je ludilo. Znači, tako da to meni nije odmor, ali nema veze, ono, srce mi je puno zato što njega usrećim. A da li ti pisao možete savjeti oko devojčica? Da li ti savjeti oko devojčica? Ne, mi pričamo tako, mislim, Kosta je moj prelep, 1,75, prelepo pametno dete, tako da mi ne pričamo o tome, ali kaže da ga mnogo gnjave, da ono kao... Nije mu lako. Nije mu lako, ali on je onako u glavi je samo da bude biznismen, da završi školu i tako. A da li bi voljela da ti Snajka bude pevačica? Šta, veri mi, ja mom sinu nikad ništa neću braniti. Znači, i da ako bude starija devojka, ako bude druge vere, ništa neću braniti. Neka samo ljubav pobedi. Sve što su mami branili partnerima, ja znam šta je to, tako da, koliko su se oni namučili, ja? Tako da ja ću mom sinu se dozvoliti. A on će biti naravno pametan, pa će napraviti pravi izbor. Možete biti, pošto da sranjim se, neću još i Dejana Kostić mi to, ali da li postoji neki tekst od Marine Tucaković koji je staje u fioci, čuvaš ga sad da ga ispavljamo? Jeste, ima pesma jedna, s kojom se snimila duet, još da Marina bila živa, to je jedan tekst Željko Nikolić. Zove se Infarkt moje duše. Prelepa pesma, međutim, taj momak još nije snimio svoj CD, hoće da se pojavi na velika vrata, tako da, to je jedina pesma koja je ostala od Marine. Hvala, Daru. Hvala i vama, uživajte večeras, kao i uvek razvalit ću u Beogradu. Ja